Ljudi, gospodo, molim vas, gledajte ovo jako pažljivo i podelite na sve moguće grupe. Ovo je jako važno. Ovo je jedan taster ili tester ili šta god da je za provjeru da li ima struje u kablovima. Znači ja nisam stručan da objasnim, ali ovo što sam ja primetio ja ću pokušati da vam kažem i da vam ukažem, da vidite. Znači priđeš s ovim, okreni vamo. Vidite, prosta stvar. Znači ima struje. Radi vjerojatno na principu elektromagnetnog polja i detektuje u kablu da li ima struje. Znači, obrati pažnju. Tek kad priđe jako blizu na par milimetra, pokaže da ima. Idemo dalje. Ovo je jedan mobilni telefon. Jel vidite? Pipneš, nema ništa. Ajde da ga priključimo u punjač. Evo, tu nema, drvo nema, list nema. Priključimo u punjač. Šta se dešava? Ima, jel tako? Gledaj sad ovom. Pogledaj se koje daljine, čoveč. Pogledaj se koje daljine, 4 cm. Gledaj, slušaj ovo. Kakvo je to zračenje? Obrati pažnju. Idemo dalje. I delite ovaj video. Ovo je list, običan list. Gledaj sad ovo. Poturam ispod. Nema ga. Vidio? Nema laži, ljudi. Nema prevare. Običan list. Nema. Ovo je razlog zašto seku krošnje, zašto seku šume, zašto po gradovima uništavaju drveće narode, a mi mislimo smeta na žicu, stiglo do žice, do bandere pa krate. Oni bi oborili kompletno. Koliko se puta dešavalo da samo skinu krošnju. Zašto? Smeta im ovo. Ovo je dokaz šta nam spremaju. A spremaju nam zračenjem da nam sprže telo i zdravlje i mozak. Još jedno. I da završimo video, da bude kratak. Gotovo, nema. Gotovo. Čekaj. Običan list. Pa zamislite šta znači kad imate krošnju drveta koji vas spašava. Pozdrav ljudi, delite.